Ćao svima, moje ime je Lola, ja sam radila u Brownu više od 10 godina, tačnije jedan jako interesantan period svog života sam provela na tom 9. spratu i rado ga se sećam. Mnogo što se dešavalo u tom čarobnom klubu na tom 9. spratu, većine stvari se ni ne sećam, ali ostao mi je jedan jako interesantan događaj sa jednim momkom iz Rusije, koji je došao poslom za Beograd, 3 dana je bio u Beogradu. 3 noći je proveo u klubu. 3. noć mu je bila kao oproštana, zato što je sutradan se vraćao kući kod svoje supruge sa kojom je bio u smrtnoj svađi, zato što je došao sam za Beograd, nije htio nju da povede. I tako da je u toku noći me je pozvao onako blago namrgođen. Ja kad sam uprišla, u mene počeo da me čupka za kosu, kao kakva ti je to perika, šta si to obukla, uhvati me za košulju, kakva ti je ovo košulja, počeo da me drmusa, uhvati me za ramena, počeo da me drmusa, šta si to obukla, pa mi gleda prstići, gde ti je prsten, zašto si skinula prsten, ti mene varaš, ti mene uhodiš. Mislim, ne znam šta mi je sve rekao, pričao na engleskom, pola toga da nisam ni razumela od muzike. Ali moj kolega je video u čemu je štos, tako da je uzeo jednu kiblu vode i prosto mu na glavu ne bi li došao sebi. I došao je. Ovo je platio svoj račun i napustio je klub. I sutradan mi je tokom celog dana slao mailove izvinjenja. Rekao je da je bio preopterećen tom svađom sa svojom suprugom i da je u jednom trenutku video nju u meni. Mislim, interesantno. A propos te priče o ludim noćima, koleginica sa kojom sam radila baš dugu godinu u Brownu i dan danas se družimo, neću je imenovati. Utorak veče, pun klub, igla nema gde da stane. Znači, mi ginemo od posla. Ja i ona vidno raspoložene. Tu svoju energiju, ludačku, imali smo stvarno ludačku energiju, ja i ona kao tandem, smo baš prenosile na svoje goste i zato su svi kod nas dolazili. Zato su volili da dolaze kod nas. Zato što smo bile nenormalno lepo raspoložene. Ja i ona, shvatim u toku noći da smo ja i ona stvari ogladnele. Kao idemo da se spustimo dole da pojedemo parče pice. Mislim, strogo je bilo zabranjeno da se izlazi iz šanka, ali eto ja i ona. Smo izašli iz šanka i spustili se dole, pojele picu. Sa sve torbicama oko naših stomačića gde su stajale apsolutno sve pare. Ja i ona pojedemo tu picu, kao imamo kao do jednog kluba da popijemo piće. Ja i ona zapucamo peške do tog kluba do. Znali smo dečka koji je radio za barom, naručimo ja i ona piće, krenemo tu da pričamo, da se zezamo, usijali su nam se za telefoni od naših frontova, šmekija i ćube. Znači, to su postale preteće poruke posle 15 minuta, ali ja i ona kao, evo sad ćemo, kao evo dolazimo, kao šta vam je, ajde, kao evo, kao stižemo. Znači, vratile smo se u 5 ujutru na sam popis. Znači, njih dvojica su htjeli da nas bace sa onog 9. sprata, a sutradan smo dobili kaznu i zabranu svega i svačega. Ali mnogo nam je bilo lepo. Mislim, ja se rado sećam tog perioda provedenog u Brownu. I verovatno da ponovo imam tih 20 i kusur godina, ponovo bi radila gore. Želim svu sreću klubu, da i dalje radi tako perfektno, još dugo, dugo godina, a mi se vidimo na 9. spratu. Ćao!